I recimo imate primer napredne osione bahatosti. To će ući u anale. Izjava tada ministra vojske, a danas ministra policije, Aleksandra Vulina, koji na pitanje odakle vam stan? Kaže, dao mi pare tetka iz Kanade. Stvarno? Jeste vi onaj ministar koji je slikan kako bere organski paradajz na Jovanjici? Jesam. A da vam se teča te tetke iz Kanade ne zove možda Kuluvija, a preziva Jovanjica. Da se ne zove možda Krušik teča. Ovde se bahatošću vlasti neko šegači sa zdravim razumom.